dobro, dobro, dobro. E, zdravo, Milovane, zdravo, zdravo, zdravo. Evo ga, slušaj. Drugarice i drugovi, evo stigli smo. Stigla je s nama i sloboda, jel tako? Hvala vam. Hvala vam na ovom divnom dočeku, hvala vam. Evo, šta je bilo? Jel neprijatelj hteo da nas, da nas listi, jeli? A šta smo mi? Mi smo njega smazali, jel tako drugo, ja? A šta ćemo sad uradimo? Šta ćemo ima da izgradimo našu zemlju, da napravimo komunističku zemlju? U ugledu na našu braću iz Sovjetskog saveza, jel tako? A drugovi, jel tako? Tako je, nego kako? Nemamo žita! Nemamo žita! Pa slušaj, ti kažem nešto. Ako nema žita i nema hleba, pa znaš ko će dođe? Ima da dođu naša braća iz Sovjetskog saveza, avionima iznad sela odnima da dođe, čovječe. Ima da bace po džak žita svakom ispred praga majku mu, jel tako, ljudi moji? A nego kako, nego tako. Tako je! Evo ga. Ajde. Aj sad, pomozite ove stvari da prebacimo na školu. Ajmo plan. Pazite, ove slike. Pazite ove slike, ajde. Ajmo, djeca, ajde, ajde, ajde. Ajde, prolazi, ajde, prolazi, napravite. Ajde, ajde, ajde. Gde mi je igla za kravatu? Molim te da skreći razgovor. Ja sam ti rekao, meni odgovara svaka varijanta. Ako hoćeš sporazumno, sporazumno, ako hoćeš bez sporazumno, bez sporazumno. Biraj. Ja da biram. Jesi javio ona iz oglase? Dete ostaje sa mnom. U svakom slučaju on ostaje kod mene. To da zapamtiš. Je li jasno? Evo, vas dvojica postunali, ja ću gore na balkon. Dobro. E, čekaj, čekaj, na moj znak. Dobro, hajde. Puno redne, možete otkloniti na nas. Ja znam, omladino, da ćete vi svoje poverenje pokloniti našim kandidatima. Naši interesi su isti. Socijalna pravda je jedan od naših osnovnih principa od koga nećemo nikad odstupiti. Mi ne dajemo lažne obećanja. Mi se borimo za ono što kažemo. Thank you.
vrlo dobro znaš da ćeš ostati bez stana, a nemaš ni posao. A zašto ja nemam posao? Zato ti je bolje da prihvatiš ono što ti ja nudim, pa da se lepo dogovorimo oko svega, kao civilizovani ljudi. Ili radi po svome, ali mi se onda ne obraćaj ni za što. Nadam se da sam bio dovoljno jasan. Bio si ti jasan i pre 17 godina, kada si me molio da prekinem studije i da rodim. I sada će sud da odluči. Samo si ti oslanjaj na sud. Ali on ostaje sa mnom. To da zapamtiš. Sa mnom! Pa valjda se i on nešto pita. Šta je uradio? To što je uradio je krivično delo, ali je komandir naredio ga prema vam. I ovo je poslao. Hvala. Da. Šta si uradio? Ništa nisam. Ništa. Ništa. Dakle, tebi ništa. Možda mu ucete, ali znate bilo. Bravo je da. Šta je tebi? Jesi ti poludeo? Jesi pobesnao? Šta? Čale, čale, ostavi me na miru, a? Ja da to sam. Marš tamo! Marš tamo! Barabo jedna! I razmisli malo o svom ponašanju! Nemoj da ga zaključavaš! To je tvoje. On će mene da ruši! Daj mi ključ! Daj mi ključ! Zdravo, Smina. Dobar dan, druže predsjedniče. Evo malo poštice za vas. I tražili su vas drug Jovanović i drug Kurjak. Dobro. Kad dođe ovaj drugi subnor, odmah ga uvede. Dobro, u redu. Pa si slobodan. Đura, sačekaj ovdje, brzo ću ja. Ko je drug Vujić? Vi znate zašto sam vas pozvao? To znam, zbog proslave. Koja proslava? Ja sam poslao i pozivice i materijal, to je proslava moje brigade. Nije valjda da ste prestali da beležite te datume. Beležimo, Vujić. Beležimo! Sve mi beležimo. Vi ste u penziji već 5 godina. Jesam. Što? Pa još ste čili i bodri. Ratujete se svojim drugovima borcima kao u najboljim skojevskim vremenima. A vaša bivša pobjeda? A tu smo. Oterate preduzeće na silu, postečete. Nisam možda ja kriv? Ne znam ja to. Ja sam ovdje skoro. Vujića u penziju na silu Boga. I kata nas na pravo. Pa nije po sili Boga, nego po sili zakona. Slušaj ti, Pavloviću, 600 ljudi ste vi ostavili bez posla. Ja sam ih ostavio. Da ti ja kažem nešto. Jebeš ti takvu računicu i takvu politiku. Jebeš ti to! Vujić, koju politiku? Pa malo ima nezaposlenih. Još vi ove potpuštajte. Pa koju politiku? Ma šta koju moju? Da sam ja još samo godinu dana ostao u pobedi. Ne bi vi. Znate vi, Vujiću, da ste u posljednjim mjesecima svoga gazdovanja pravili gubitke više od 110.000 maraka dnevno. Evo da kažete, to niste znali. Jok, ti si znao. Ja znam. Ja sam studirao ekonomiju, pa sam magistrirao, pa sad završavam doktorat. Ja to moram da znam. E pa, magistre, doktore, onda treba da znaš da to nisu gubici. Nisu?
To je 80% nenaplaćenih potraživanja. Tačno. Samo recite vi meni, zašto su ta nenaplaćena potraživanja nenaplativa? Zašto su otpisane? Pa to idi pite komori i si, to su kompenzacioni poslovi, sam ja to izmislio. Niste. Ali vi ste potpisivali ugovore po kojima su Arapi i ostala nesvrstana braća vrednost radova obračunavali ne samo u nafti, što je takođe glupost, nego u bananama, urmama i šta ti ja sve znam. Pa što niste prihvatili pesak, to im baš uspeva. Ma tebi jasno, čoveče, da su oni od mene to tražili. To je meni svaki dan samo pristizalo i pristizalo. Jasno je. A da li je vama jasno da neka dela ne zastarevaju? Bar ne tako brzo. Kakva dela? Šta ste vi radili posle rata? Mislim sa onima koji su krali, pljačkali. S onima koji su, kako ste vi govorili, podrivali sistem. To vi meni objasnite. Hoćeš da kažeš sam ja taj koji podriva sistem? Ne. Samo ako ste vi za vreme rata ubijali zbog ukradene jabuke, šljive i parčeta slanine, a posle rata osuđivali na smrt zbog kilograma marmelade ili par metara žice, šta bi mi danas trebalo da radimo? Druže Vujiću. Mi smo se sreli na moru, u carstvu sunca i cvijeća, bila si sva meni sreća, kraljica mog plavog sna. Tiho su šuštale palme, kad sam se otisao s mora, jutarnja čula je zora, kad na brodu pevao sam ja. Sanjaj, marero, jer ja ti neću doći, i tvoja mladost brzo će proći. Vodi me na more. Odvešću te u Mosku na krasnoj pluštanj. A tebe nikad. Vidiš ti, bre, šta on tebi radi? Što mu ne skreneš pažnju? A? Ono što je ne, ako ona tebe ne želi, ako te neće, što on bre da je otim? Slušaš ti što ja tebi govorim, Stene? Slušaj. Jebote Bog, vidiš ti što on tebi radi, a? Sad ti bi rekao da skloniš onaj krst. Kad god pogledam iz komiteta šta vidim krst, to sklonim, odmah, jasno! Što se zvao, Jan? Zvao ste po pričama. Ali evo, ajmo kod Miloje po čevaki. Počinje mi škola za pola ajde, sata, nema vremena, nema drugi sam, put. Ajde, pola sata. Ajde, kako se? O, ljudi, kako je Srećko? Dobro, dobro je. Probam, a? Zdravo, domaćine. Zdravo, zdravo. Kako je ispala, dobro, a? Dobro, ajde, a probam. Ajde, ajde, ajde. Ajde, živo. Ajde, živo. Ali tebi jasno učio da ovo bre
47. Da nije više rati, da mi ti više nisi politički kolesar, znaš? Nemoj. U školu, pa uči džas, a ne ovde mene bez komiteta, zinulo ti dupe za vlast. To se znači, učinu, to smo, znači, to je ono što tebi smeta, što se ja na ovom mjestu, da ne možda ti te ota kuća. Na meni smeta, ne bi ja tebe predlagao, ali zaboravio si. Što si me predlagao, da bi me sad zemao, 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 ova manguparija što si poprimio, koji, koji, pa da se rade, izgledavaju se na staljacima, neki koji, ajde, kažu, ajde, znaš kako tebe zovu, kako me zovu, kap si spuštaš, kako me zovu, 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 što glasaju čarovi, što čekaju kad će mi je polipšeno, pa da oni opet za sedu, bre. Pa nije sve ovde sama reakcija, jebota, bre. Pa nije sama reakcija, ovde, idi, ne ovde mene me zvao, kaži što si me zvao. Ajde, kaži što si me zvao, idemo u školu činđaki, ajde. Da ti kažem, ako između nas dvojice još nešto ima, da. Da se maneš, Lene. Sad gori me. Nemoj više da mi spominjaš što je na kudarici, odmah ti govori mi. I što ti kaže? Biće bolje da ja znam koji kako hoće da ti priča. Ti paziš da govoriš na kudarici, to ne možeš da radiš. Ti što govoriš, vidim da ne znaš kimaš. Udari se to ne odmah ti ga prekini. Stare se prekini bre. Mi se ja tebe otio, nego ti imaš. Prekini ljudi, odmah ti govori. Ne, ja kriv bre. Nego ko je kriv? Nego ja. Tu je pote po. Ja sam kriv sigurno da sam budala. Kad se pustio sve to, ja sam kriv sigurno. Šta misliš da mene treba da živim po tvojoj direktivi, je li? Da mi za ljudi treba živjeti kako ti hoćeš, je li? Sram te bilo. Mene sram, a tebe okselno bila 2 godine, bre. Šta hoćeš više? Šta hoćeš? Želiš učitno? Aj, ne serviš. Ne serviš kategorično. Nema na čemu. Jebote, bre. Preučo. Reakcija, bre. Jedva čeka da se zakrvimo. No se tako jebaš, ne više. Normalan! Tu jebote, bre. Nemo da mi se zaklinaš iz reakcije, jel ti jasno? Jel ti jasno? Koje me priča o njoj, ne zanimaj. Ne zanima te ni šta ja mislim. Pa ja kojem misliš šta ti misliš? Jel ja kojem misliš? Hoće ja tebe nešto kažem? Kaži, šta je? Ja ti ga nastoću od partije da dobijete do zakom. U crkvu Bosne Hercegovine. Pa prekaj u crkvu. Ej, idi odmah, popla svoli te kučene. Ništa ti nisi kriv, ništa. Ja sam zajebao celu stvar. Šta je zajebao? Ja sam kriv. Šta zajebao? Ja. Ono 42. učer, to? Ja. Ti to zajebao? Jel ti žao što me nisi streljao učer? Ti to žao? Bre, stvarno. Bratunac, ne pamtiš učo. Ne pamtiš ko te izvuko ranjenog. Pamtim, sve pamtim. Ništa pamtim. Ne dugujem. Se ništa. Rekao ti mi nešto da duguješ, pa što hoš onda? Od tebe! Šta bi te od mene? Ništa više neću od tebe. Ništa! Samo nemoj više me zoveš, ali jasno! I neću! Da mi se javi čim dođe! Čuješ bre, čim dođe! Ne, može biti bolje. Nic se vidi, ko predlaže mi, zašto? Kako se ne vidi? Sve tu lepo piše. Samo se ti praviš da ne vidiš, Stojane. Znaš šta? Ja nisam došla da te molim. Ni do sad nisi molila, ja samo kažem da to tako ne može. Ti ćeš meni da zabraniš da idem da studiram u Beograd. Slušaj bre, no ti vičeš ovde, znaš? Sudca zna neki red, pa i ovde. Drži ti taj tvoj red u komitetu, a ne kod mene. Jesi ti došla se svađaš ovde sa mnom, jel to hoćeš, a? Znaš ti šta ja hoću. Znam ja šta ti hoćeš kako ti hoćeš, ali to tako ne može. Ako je to dosta tako i bilo, više ne može. Kao prvo, ja mislim da te bode ništa ne fali. Šta fali bi knjigovođe? Mi ti kadrova nemamo, a trebaju nam. A i kaži sama kad bi ti otišla, ko dođe na tvoje mesto, ko da radi tvoj posao, a? Slušaj, ako hoćeš da potpišeš, ti potpiši. Ako nećeš, ti kaži pa da idem dalje. Tako, dakle, ja da potpišem, ti ni da razmisliš, pa smo kviti, jel? Kvit smo mi i bez toga, Stojane. Čekaj, bre. Lena, treba da razmisliš. Ja da razmislim. Pa da vidimo šta ćemo, kako ćemo. U redu, druže sekretaru. Mogu ja i bez te tvoje potvrde. A za to tvoje razmišljanje ćemo da vidimo. I vidjet ćemo da ćeš onda da potpišeš. Jel? Pazi da me ne uplašiš! Ti će meni da mi komanduješ i da mi pretiš. Doćeš ti meni opet, ne bi ja stojan. Hoćeš, hoćeš. Od blata će me praviš. Drži ritam, drži ritam. E, pustite ga sad sam, nek tako, tako, pustite ga, pustite ga. Vidi šta rade moji džaci, Leno. Pogledaj. Šta ti je? Lepoto. Šta ti je?
pa ove deca nas gledaju. Ma dobro. Ajde da traže jedan krug, hoće? Ajde, ajde. E, sad mi jedan krug. Nosilac spomenice, mnogih ordena, ordena za hrabrost, član KPJO 43. Posle rata rukovodilac, privrednik, član CK, opet privrednik. Ko bre? Drug Vujić. Hoću da kažeš da znaš sve o meni. Dalje. Danas predsjednik Subnora, bespoštedni kritičar naše partije i novog rukovodstva. Koje naše partije i kojeg novog rukovodstva? Vujić, vidite da sve znam. Nemojte da se igrate sa mnom. Nemoj da mi pretiš i nemoj da me optužuješ za ono što nisam uradio. Jeste, uradili ste. A da ti sad možda izvrćeš kako hoćeš ti, možda izmišljaš, ali ja, majko znači, moj... Ja, znači, izvrćem. E pa da ne bi bilo kako ja izvrćem i izmišljam, evo ovako. Ovo ste izjavili sad u septembru, tačnije 16. septembra, igrajući šak sa svojim drugovima borcima, tamo u onom vašem klubu, citiram. Jebeš ti sve ovo i tako njeno rukovodstvo i tu njenu partiju. Da je naša partija bila takva 41. Eve im ga na, pokret savijanja ruke u laktu. Dakle, eve im ga na, što bi pošlo za njom i njenim rukovodstvom. Citiram dalje. Njima na kongresu jedino ludi pop brani Tita, dok ga drugi pljuju, a rukovodstvo odobrava sve to. Jer sad dovoljno, druže Vujiću. Pavloviću, ko tvrdi da sam ja to pričao? Prestanite da pitate i odgovarajte na ono što ja pitam. Pa dobro ste mene pozvao ovdje na saslušanje. Nis? Pa što onda hoćeš? Hvala, bez mene, bez nas, nema spasa. Razmislite malo o toj činjenici. Alo? S mesta pošalji ključ po šoferu, razvalit će vrata. Rekao sam ti da ne može i tačka. Dušanka. Alo, Dušanka. Poradiš li problemi, a? Živjeli. Dušanka! Kaži mu da ću da skočim kroz prozor ako mi ne otključa, čuješ? Ima da mu zapalim komitet, bombu ću da mu stavim, Dušanka, čuješ šta ti govorim? Pa ne možeš ni ti tako sa ocem. A on sa mnom može, a? Da me zaključa ako životinju ovde. A pogledaj bre šta je od tebe napravio. E čuješ šta ti govorim, zovi neko! Zovi vatrogasce, Dušanka! Nemoj, Pope, molim te. Trebalo bi. Ako može, bez kruna, ikako. Učorode, obiđite barem jedan krug ako ne želiš tri puta. Hajde, može jedan, hajde. Gospode Bože, prosti mi što ovako činim. Spoji, Gospode Bože, u dobru i u zlu, u bolesti i u zdravlju, da se pomažete i da se volite, da se spojite i da se množite. Dobro, Pope, dobro. Ajde, pitaj nas ono da kažemo, pa da završavamo, ako može. Da li ti, Pavle, dragovoljno i bez ičijeg nagovora uzimaš Lenu koja stoji pored tebe za svoju ženu? Da, uzimam. A da li ti, Leno, dragovoljno i bez ičijeg nagovora uzimaš Pavla koji stoje pored tebe za svojega muža? Da, bez ičijeg nagovora. Pavle i Leno, od sada ste muž i žena. Neka vam je sa srećom i mnogo deca izrodili. Mladoženja, čestitaj mladoj. Hvala ti, Pope. Neke sa srećom.
Zar je baš moralo ovako? Kvari, dedu. Ej, ti, da mi čuvaš ovo dete, znaš? Hoću, hoću. Ključ pa sam prijatno. Ovamo izgled, jel? Evo, odgovor.
razgovora sociologa Slađane Price. Mislim da je pitanje opstanka postavljeno na ovaj način. Ja moram da krenem, ovi moji ne mogu da počnu bez mene. Pa bez mene? Jeste me zvali na to vaše ime? Pa ja sam ti poslao pozivnicu, a ti kako hoćeš. Mislim da Jugoslavija... Samo da zovem šofera. Pa evo je moj dole čekao kad sam došao. Dajte mu slobodno. U svakom slučaju, nakon što je mnogo krvi poteklo. Prvi put mi imamo šansu, imamo mogućnost, imamo priliku da to učinimo u parlamentu. Ajde, drugarice, u to da poverujemo. Mislim da... Jel te, Vujiću, jel vi još uvek stvarno verujete u Jugoslaviju? Pa kad me tako pitaš, ja odmah znam u šta ti veruješ. A u šta ja verujem? To ti najbolje znaš. Ne. Mene interesuje šta vi mislite u šta ja verujem. Pa u tu novu politiku. Nema nove politike. Novi su ljudi. Blago nama s novim ljudima. Kažete slobodno šta se bojite. Jebeš ti tu njinu partiju i njino rukovodstvo. Ne bojim se ja, Pavlović. Se nisam ja za to borio. Izvolite da dostojene. Forca tiše, Milan i Milice, idemo naprijed. Privat je za ruku, tako. E, čekaj, sad idemo recitaciju. Ajde, počnem. U ovoj zemlji živi čovek i drugi može. Dobri, je rado. E, ajmo sad iz početka. I glasno da se ori sutra sve ovde. Ajde. U ovoj zemlji živi čovek i drugi može. Dobri, je rado. Zoveš, Šakir. Ali gleda, druže, se kako. Samo mogla još neka panola. Gore, na onom brdu, mogli bi krupnim slovima napisati Tito kapeju, a? Mogle, dragi se, mogli i na ono brdo i na ono tamo, mogli na svako brdo pojedna panola, kad bi ja mogla da stignem na sto strana. Neka, šta ima na ovo? Pa nema ništa. A imaš to u komitetu, tamo se što šta prije sazna, a? Pa sad kad bi se komitet izveštavao kako je red, tako bi i bilo, ali vidiš nije. Što? Pa tako, zaobilazi se partije, radi šta ko će, neki nit me pitaju, nit me zarezuju. Da kaži, koji su pa da gonimo, brat? Što da gonimo, koji moj, kad si ti taki? Jebe ste, Dragiša, šta misli sekretar svetskog? Je li tako? Ne bi ja rekao da je tako. Nego kako? Ajde, kaži mi nešto konkretnije. Najkonkretnije, bre, apsiš, ne pitaš, ni da li treba, ni da li može, ni da li oga, ni da li oga. Koji sam, bre, ovde? Vrediš to vas partija za tebe, ne možeš ti bre da apsiš bez mog znanja, desi ti to vidio, da se to tako radi. Nikad to tako nije bilo. Što je ne? Što šta će biti, što nikad nije bilo? Jugoslovenski rukovodioci ne shvataju ili se prave da ne shvataju da slična nacionalistička koncepcija može dovesti samo do odrođavanja Jugoslavije u običnu buržoasku republiku, do gubitka nezavisnosti Jugoslavije i do pretvaranja Jugoslavije u koloniju imperialističkih zemalja. IB ne sumnja u to da u krilu KP Jugoslavije ima dovoljno zdravih elemenata vernih marksizmu i leninizmu. Eto ti ga sad. E, jel ti sad jasno? Ajde, jel ti sad jasno? To sam već čula tri put. Jel ti jasno pitam, jel ti jasno? Jel ti jasno zašto neće priznati svoje greške? To te pitam. Ma kakve greške? O čijim greškama ti govoriš? Znaš ti dobro o čijim ja greškama govorim? Ti misliš da su Tito i ovi oko njega u pravu, ili tako? To si sigurno. A Stalin? Da znaš da nema jedne komunističke partije na celom svetu da nas nije osudila, Leno.
Ne znam ja mnogo toga. A ne znaš? Ali znam da su Rusi rekli da je naša vlast izdajnička. Aj gore laži od toga. Ma nemoj, to su za tebe laži, to su laži za tebe. Tu je... Ono što nije istina za mene je laž. Slušaj, nemoj da govoriš gluposti, molim. Jel ti jasno? Svi ste vi pametniji od Staljina, jel? Pa vi šta se događa? Vi šta se događa? E, samo ti kažem jednu stvar. Neće ni Staljin da sedi skrštenih ruku, jel ti jasno? Ima da mane malim prstom i gotovo. Nema nas, nema! Pa šta je tebi, ti bi opet u neki rat? Zar ti nije bilo dosta? Nije. Ja se za ovo nisam borio, jel ti jasno? A ja se, Pavle, nisam udala za Staljina. Nisi vala ni za Tita. Znaš šta, Pavle, ja mislim da smo mi sebi najvažniji. Mi, a? Opet, pa koji to mi, molim, taj kaže, koji to mi, mi? Ti i ja. I dete koje nosim. Učitelj, učitelj, oni hoće da bace sliku. Drugo Staljina. Ko? Ne znam, došli su neka dvojica. Ovo je drug... Tito! Tako je, deco. Ovo je drug Tito. A ovo? Kardelj! Drug Kardelj, da bome. Ovdje? Ranković! Tako je, drug Marko, deco. A ovo ovdje? Đido! Naš drug Đido. To su, deco, slike naših drugova i njih ne skidamo. Jeste zapamtili? Jesmo! Šta je ovo, druge? Dužučo, mi smo ovdje na zadatku, valjda je javljeno. Ništa nije javljeno. Što si skinuo tu sliku? Direktiva. Čija? Ne može to tako. To je moje. Ja sam za ovo potpisao revers u Beogradu. Imam čas sa decom. Ako hoćete da razgovaramo, možemo poslije. Maja, rad Maja, noga njen, pa njen je to i ne. Ja dubaj, kad ovdje nije kraju, da mi se nema ne. Ja dubaj, kad ovdje nije kraju, da mi se nema ne. Tebi poznato, Stojane, da sam ja svog rođenog strica Milovana strpao u zatvor kad nije teo da... Jebote, stric! Tvoj stric me nije isto što je Uče, Uče, Crnkut jebem! Ovo je narod pojao u borbu, za njim smo išli i ti! Jeli, pa i sad mi Uče da vodi u borbu! I sad! Ruse veliča, a naše pljuje sve od reda! To nije istina! To nije istina! Šta nije? To nije istina. Ma šta nije istina? Zar nije istina i da je u školi pred đacima dizao Staljina do nebesa? I ti, na komitetu. Šta sam ja na komitetu? Drugovi, svi mi znamo ko je Uča. To je istina, to ću i tebi da kažem, svi znamo Uču. Ma jebote, Bog tvoj i tebe i tvog Uču, Staljinaša. Da nećeš možda da mu se pridružiš, a? Čekaj. Čekaj, brate, objasni. Nemaš ti meni šta objašnjavati. Čekaj, brate, objasni jednu stvar. Kažem ti, nemaš mi šta objašnjavati, jer ako mi pođeš objašnjavati... Znaš da bude. Znaš ti dobro šta će da bude. Ja neću možda i mene. Neću, ako ne moram. Ajde, zdravo. Vozi! Jeboti pas materi ko te postavi. Thank you.
te, Pavle? Ništa nisam mogao da učinim. Dobro si vas spremio, Laulera. Hvala, vaša škola, druže Vujiću. Druže predsjedniče, da li biste li da pozdravite ovaj skup? Kako da ne, vrlo rado. Drugarice i drugovi borci, najlepše vam hvala što ste me pozvali na svoju proslavu. Neka vam je sa srećom i želim vam dobro zdravlje. I da bar u ovim prilikama ne držimo govore. Nastavite u dobrom raspoloženju kao što ste i počeli. Bravo. Alo, Dušanka. Pa gde si ti kad ja zovem? Htela da se javim. A on kako je? Izašao je. Kako je mogao da izađe? Ne znam, stavio je neku dasku preko terase. Kakvu dasku, šta pričaš? Ne znam. Mogao je da pogine. I gde sad? Daj, nađi ga! Ja sam ga do sad gledala. Sad vidi malo ti. Sve, pusti sad. Dobro, doći ja. Jel ti rekao... Halo? Halo? Javi se, Dušanka. Evo, ovako ćemo. Čim kresne, svako na svoju stranu. Ajmo. Ako već moraš da ideš. Ne moram ja ništa. Ja sam tu školu prošao davno. Koju školu? Pa mene je žena
ostavio sam tvoje djece. Grno sam se napatio. Kad je to bilo? Pa, sin mi je imao 7 godina, ćerka 4. Sam sam i podizao. Bio sam i otac i majka. Što se niste ženili? Znao sam ja da će doći maca na vratanca. Marija, kako? Pa znaš i kom je žena. Što forsirate toliko? Neću ja da brinem za vaše srce. Šta tebe briga za moje srce? Žena vam se vratila i? Pa vratila se posle 6 godina. Nisam je A rekao. Tek sam posle vidio gde sam pogrešio. Gde? Pa žena je potpuno poludela. Našla neke subotare. Ja sam mislio to će trajati 4-5 godina da s tim. Od kuće mi napravila crkvu. Bivši član CK, a u njegovoj kući crkva. Odavno me nisi zajebao. U svakom slučaju, na vas nisu uticali. Ma dođe mi da im šiknem jednu bombu, da to sve dignem u pizdu materinu i da ih odrobijam životami. Samo prišete. U ostalom, kod nas su sad i vernici u partiji. E pa ako je tako, onda što i mi crkvu ne napravite? Vi ste imali više sreće u politici nego sa ženama. Bar do 70. A što 70? A? Veča dara Duha Svjetoga. Veča dara Duha Svjetoga. Veča dara Duha Svjetoga. Veča dara Duha Svjetoga. On inače živi s njom, kao što sam izneo u ranijoj predstavki. Jer je on nju razveo od prethodnog. Od prethodnog Ivković Pavla zvanog Uče. Pratiš mi? Pratim. Dobro, ajde, daj. A kao što sam vas izvestio, ona nije htjela sama da se razvede kako smo mi preduzeli. I još da navedem da ona ima dete. Jel ono veše muško? Muško da radiš. Dobro, piši. Muško dete koje je rodila iz braka sa Ivković Pavlom zvani Uča, ali ono upisano na prezime druga Stojana i svi troje njih žive kod njega u njegovom stanu. Eto tako. Stižeš? Dobro, ajde dalje. Iz razloga toga, smatram da drug Stojan više ne može da bude na položaju sekretara Sredskog komiteta. Šta bi dobro, mrtvo fizmice, vode narodu, daj na podaš. Nikolica, ti si mami student. Ti ćeš biti lekar kad porasteš, da lečiš ljute. Ajde sad da bajkeš, radosti moja. Pozdravljam moju ženu, a i celu familiju. Više, ne viči. Da je bre, opet gospodine princa. Da mi se lepo te molim. Ja se derem, ja se derem. Lepo se razgovaramo, nema šta. Jebeš ti taki život. Sve sredi, sve progutaj. Na prsti, u rođenu kuću da se princ
Ne probudi tako mi i treba kad sam lud. Šta je? Fala sicam. I ja sam sita tvojih gnjavaža. Odlično, i ti si sita, onda ću ja da učutim, a ti samo pričati levo, tako najbolje. Najbolje da ti prestaneš da piješ. A pitaš ti mene što ja pijem, a? Što ja to tako darim ovako? Ja te nisam terala da se venčaš sam. Ja sam teo, Leno, ja sam teo. A šta bi bilo s tobom da ja nisam teo? Ko prvo, ko bi ti svoj deto, ko drugo, od čega bi živjeli sada? Jesi ti to uradio samo zato da bi... Nisam prijavio... zato. Rekao sam ti. Nastavi tako i nećemo dugo. Tebi je piće najvažnije. Ako je samo to u pitanje... Tako si rekao juče za ručkom, pa si se uveče opet nalio u kafanu. Ne u kafanu više neću. Hajde da vidim i to čudo. Hajde da vidim i to čudo, ali šta je da bude posle tog čuda? Prestani da piješ. Pa ćemo da vidimo. Pa ćemo ko sav normalan svet. Ko svaki registrovani muž i žena, Lena. Hoću bre, ko sav normalan svet! Hoće da mi poveruješ da mi ništa ne treba? Jedan mali espresso. Evo ako imam dve vesti. Znam, jedna dobra i jedna loša. Da. Loša je jureme, a dobra je pobegus. Znači, tonik. Ne, nije to sve. Pomirili su mi se matorci. Tušanke mi rođene. Pazi zbog mene, nemam pojma. Kapiraš? Da. A kakve to veze ima sa mnom? Ma, pričaj mi malo o tome. A život? Tebi ni danas nije jasno da vas je Tito sjebao zbog Hrvata. To tebi još uvijek nije jasno.
Ti mi nisi jasan. Dobro, popio si. Slušaj me dobro što ti govorim, neću dva puta ponavljam. Svi ste vi nevine žrtve Maspoka. Na vagi bratstva i jedinstva prevagnula je srpska strana, pa da se Hrvati ne bi osjetili zakinuti. Poskidani su pojedini tegovi sa srpskog tasa. Njima pade Savka, nama skidoše Latinku, njima Mika, nama Marko i tako redom. Sve do tebe ili neko još niže. Strogi paritet. Zajebo te neki brat Hrvat, a ti ga i ne znaš. E on je, kao što vidiš, bio za NDK. A ti nikad nisi bio za Srbiju. Je tako? Za tvoju neće nikada ne biti. Ne govoriš kao najokoreliji nacionalista. Ozbiljno? A što ne odeš da me prijaviš? Drugo je, ovaj vaš Pavlović, pravi nacionalista. Samo što ti smej. Da znaš da mogu i da odem da te prijavim. Nećeš. Budi siguran da nećeš. Nikuda ti nećeš otići. Da nećeš, ti možda me sprečiš. Samo ti ćerka tako nešto nikad ne bi oprostio. Ko mi ne bi oprostio? Magda. Tvoja ćerka. Otkud ti znaš moju ćerku? Jedna sobana za jedno dete, druga za drugo, a naša posebna. Ma nek bude jedna za oboje, pa će bude dosta. Ako bude devojčica, nije dosta. Ma samo se mi preselimo, pa će bude u redu. Hoće luš, hoće dve luše. Ne, kupimo dve luše. Dve luše. Ješ dote? Evo, hvala. Hvala, lepo. Dobio. Ajde, pali. Bravo. Tata, kad ćemo da idemo kod čeka Sibina za kuću? Sad ćemo, čim se uselimo u novi stan. Neću, hoću odmah. Nije sad Sibin kod kuće. Sti ja obećam, a? Ako mogu, ne da. A ko je gazda u kuću? Ja i ti! Crku ti je, ne? Ajdemo. Ajde, uzmi ratljku. Dobar dan. Lena, imaš pis? Majko! Mama, vidi, kupi mi tata kuću. Šta je s tobom? Šta je s tobom? Šta
Radi što nema me. Molim vas, vaš Pavle. Sve si lagao, da je mrtav, da su ga ubili. Leno, ništa, ja nisam isisio iz prsta, Leno, tako mi je rečeno. Leno. Lagao si i sad lažeš. Leno. Lažeš. Leno. Lažeš. Lažeš. Leno. Lažeš. Pusti Leno. Me. Pusti me. Leno, ajde se dode. Sedi, razgovaramo ko ljudi. Leno, smiri se, smiri se, sedi, razgovaramo ko ljudi. Leno, sedi, idemo se uzrujavaš zbog dete ovde. Vidjet ćeš kad se Pavle vrati. Dođi se. Nikolice, Nikolice, otim kod tati. Nikolice. Ga, to nije tvoje, dajde. Lenu, nisi moj, nego je kao u moje kući je nastao. E, neće više. Šta, neće više? Moj da plaće. Nikolice, otim kod tati. Nikolice. Stojene, ne mogu više šta da razgovaramo. Uđi ga, dođi ovo. Dođi! Izlazi, izlazi! Lenu. Ustaj mi, dete, za kući je da... Plata će me praviš. Kako ti znaš mog sina? Pa guro si ga svim silama izguro. On sad neće se vratiti. Otkud mu pare da otvori predstavništvo u Londonu? Očevim stopom. A čim parama, a? Moj sin nije tvoja briga. A nije ni moj. Ja ne govorim s njim. Zato što se oženio crnkinjom. Rekao sam ti, moj sin nije tvoja briga. Ne voliš nesvrstane, a? Dobro, bre, dobro, nema se ljutiš. Tvoj sin nije moja briga. A ćerka? Šta ćerka? Pa tvoja ćerka, Marija. Čija ona briga, tvoja ili moja? Pa šta hoćeš da kažeš? Bio si protiv potencijalnog zeta, da ga nisi ni vidio. Sad me pogledaj dobro. Ja sam taj. Što lažeš? Lažeš! Lažeš! I ništa. Odvrnuli smo muziku do daske Bandjera Rosa, napravili žešćevru. Prekinuli smo im. Celu tu promociju smo im prekinuli. Dobro, čemu sve ta priča? Šta čemu ta priča? Znaš šta su oni meni uradili? Znaš šta su mi uradili? 17 noći sam ja šljako jedan program za jednog privatnika. Znaš, onaj mali ćelavi što drži turističku agenciju, ono za Južnu Ameriku. Velik program i dobra lova. Sad radim ja to. I radim onako, pre kraju sam, noć, tri ujutru, mrak još napolje, ulazi tvoj ljubljeni, još dva njegova majmuna. I ulaze onako mrtvi pijani, deru se i pravo u moju sobu, odmah i ćale kaže, sine upoznaj se s drugom i kaže njima, moj sin je kompjuterski genije, zarađuje više od mene. Onaj debeli majmun krene ka meni, valjda budala, i onako mrtav pijan zakači kablove, sve i sve mi isključi, sve što sam uradio. Znaš šta mi kaže? Kaže, izvini, druže, ako sam ja nešto zajebao. Dobro, a tvoj tata? A šta moj tata? Zaglio me, ja skočio, naš vidio biće frka i kao... Aj, sine, popijemo nešto, ja mu kažem, Ćale, 17 noći sam ja ovo radio. Mislim, možeš ti na mene da se ljutiš koliko hoćeš, ali tvoj ljubljen je čisti kreten i oni, svi oni njegovi majmuni tamo. Moj ti je savjet da se ne kačiš s njim. Magda me zove Cole. Cole, da se ti ne bi setio ko sam ja. Majko ti Božio. Sunce ti krvavo jebem. Što nisam malo mlađi, pamtio bi me celog života! Nemoj se dereš. Nemoj ja da promenim ton. Pa znaš koliko si stariji od jeba, rabo jeba! Prestani da vređaš. Imaš ženu i dete. To se tebe ne tiče. Nemoj. Mene se ne tiče. Što si mi dete upropastio? Ne zbog tebe napustila fakultet, ostavila porodicu, oca i majko. Nije napustila, nego si je ti izbacio. Ma lažeš, ti si odvuko. Lažem. Lažem i to da sam je otvorio kafić, da sam je našao stan i to lažem. Lažeš, to su moje pare.
da sam ja to platio. Tek sad ja vidim odakle ti to sve znaš. Zato ti meni sleđuješ, jel? Zašto ti koristiš položaj, sram da te budem. Evo ti go, na, što se oženiš moju ćerku, sam ja živ. Nikad! Zapamtit ćeš ti ko je Vujić. Zapamtit ćeš! Rabu jedan! Sram da te bude! Šta su vam onda radili na tom golom? Drugovi su nam pružili priliku da shvatimo koliko smo pogrešili. Pa, kako su vam to pružili priliku? Radili smo, učili smo, druže Dragiše. Šta ste radili? Trebili vunu? Nismo, ne, luku i put. Luku i put. A da. Kažeš ti meni pošteno, onako čovečanski. Neki smo vajni ratni drugovi. Mrziš li ti mene? Ne. Ne. Što bi te mrzeo, ne? Ne znam. Tako mi izgleda, ćutiš, nećeš da govoriš sa mnom. Možeš ne. Meni slobodno reći, nemoj drugima. Znam ja da ti tamo nije bilo lako. Šta ti je bilo najteže? Najteže mi je shvatim da sam postao izdanjik svog naroda i svoje partije. A, i to si shvatio? Jesam, shvatio sam. Drugovi su mi pomogli da shvatim i da se vratim na pravi put. Ja. Dobro. Stan smo ti zadržali. Ali u školu ne možeš više da se vratiš. Možda je najbolje u Šumsko. U Šumsko? Šumar.
Najbolje. Šumar, šumar. Najbolje. Šumar, aha. Dobro. Najbolje. Dobro. Nadam se da nisi zaboravio da sviraš. Ha? Neki čovjek. Ja smo završili. Ništa mi nismo završili. Nemam ja s tom više ništa! Beži tamo ili deri ste! Nemoj da me diraš! Čo? Gdje ću ti još ko je Vujić? Vidjet ćeš ti ko smo mi bivši! To ćeš da osjetiš na svojoj koži! Svi ste vi bivši. Svi ste vi deca brkatog oca, pizdava materina staljinistička. Samo što su oni koje ste gurnuli 48. i kasnije bili pošteniji, dosledniji, bolji od vas. Znači, informiraši bolje od nas. Bolji! I pošteniji. Idi sad tamo, kaži svojim drugovima, borcima. Idi, predaj im raport. Ti si Pavloviću neprijatelj. Ja neprijatelj. Ti i svi takvi kao što si ti. I to ću ja javno da kažem, da si ti neprijatelj. Slušaj me dobro, Vujiću. Ni ja, ni svi kao ja, ni Belci. Ni udružena opozicija. Nismo ovo društvo, ovaj narod,
ovako usrećeni. Neprijatelji su moj, Vujiću, nevidni. Znači, mi smo neprijatelji? Ne, niste vi neprijatelji. Vi ste prijatelji, ali niste nevidni. Zato ovi tvoji danas prelaze na stranu neprijatelja. Samo kasno, Vujiću, kasno. Zajebali ste se. Gdje ćeš ti ko je Vujić i ko smo mi bivši? Jesu li partizani imali strele? Nisu. Nisu, daš. Šta su imali partizani? Puške, bombe i mitraljeze. Puške, bombe i mitraljeze, tako je. Gdje su visile bombe? Na Kajšu. Na Kajšu, tako je. Ko su bili najbolji bombaši? Pioniri. Pioniri. Kako su pioniri noću napadali neprijateljske bunkere, pokaže. Hajde, puštaj se. Nisko, nisko, nisko. Da te ne pogode. Zalepi se za zemlju. Tako. Zalepi se za zemlju. Dobre, trava. Trava, trava, kroz travu ide. Tako je. Gledaj bunker. Gledaj. Sad, pritaj se sad, pritaj se. Vadi bombu iza pojasa. Otkidaj zubima osigurač, hajde. Idemo napad. Juri, špore ti bunker, špore, špore. Dece kad ono je odluku da se Đilas isključi i udalji sa svih funkcija. Što? Zato što je dao izjavu u kojem se razbija idejno jedinstvo celog Saveza komunista na čelu sa drugom Titom. Počelo je. Počelo je. Gi, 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 do, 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 gi, gi, gi. Šta je smešno? Kome je žao, neka plače. Gi, do, gi, gi. Nikoli se prestane. Ajmo onu našu pesmu. Svetičice izgore. Svetičice izgore. Svetičice izgore. Spust. Dobre. Dobre, nemoj tu. Dobre. Dobre. Pavle, nemoj da mi truješ dete. Ja trujem dete. Ja trujem dete. Jel ja trujem dete? Ja? A mene? A mene? Drugovi? A mene? Koja? Mene otrovo? Drugovi? Drugovi? Mene? Juriš! Juriš! Juriš, drugovi! A mene? Juriš! Drugovi! Nakre! Nakre! Jesi ti bio dobar? Jesam. Igrao sam se sa Čika Pavlo. S kim si se igrao, Nikolice? Čika Pavlo. Pusti, dete, pusti. Ko je to? Čuješ da te pitam, Nikola, ko je to? Moj tata. Uzmi Lušu iz korpe i izađi napolje. Pavle, kako bi bilo da se ti i ja opet venčamo? Opet? Se venčam? Kako? Kako? Da budem otac tom detetu koje nosiš? Kad ne mogu ni ovom svom? Kako? Pavle, ja te molim zbog Nikolice. To je tvoje dete. Tvoj sin.
Bogu. Ništa. Ništa više. Ne mogu. Teto. O, ljubi je, tetka. Šta je? Šta si mi to donela, ha? Jao, i vidi, molim te, pa nisi trebalo ovo sve da mi... Šta je ovo? A, vidi sapun. Mirišljav. Šećer. E, ljubi je, tetka. Dobra si kod tvoj otac. Znaš, tako ja kod njih kad pospremim dućan, oni meni kažu, tvoj otac i majka mi leva, uzmi sve što ti treba. Neki mi laka zemlja. Tvoj Nikolica pljunuti, deda. Zašto plačeš? Rekla sam ti ja da se čuvaš tih šumaca, tih nekrsta, ali ti me ne posluša. Tek, gde je jedno, nek bude i drugo, samo nek su živi i zdravi. Ne smem da ga rodim. Moraš da mi pomogneš. Hajde, što pričaš? Moraš. Ne mogu, Leno, veliko je. Moram. Ne, ne može. Moram! Da, ako ne ostaviš moju ćerku na miru, biće svašta. Šta će da bude? Biće krvi, to ti ja garantujem.
Ti to meni pretiš. Svati kako hoćeš, to je moja posljednja. Šta ti je, bre? Je, znaš šta je ovo? Pa si ti lud? Ajde, puci. Neću da prekinem smagdan. Pucaj! Šta ti je, bre? Ajde, puci. Pa ti ne znaš šta hoćeš. Zaboravio si da sam ti neprijatelj. Ajde, oženit ću se tvojom ćerkom. Pucaj! Pucaj! Ti si pijan. Ti ne znaš šta radiš. Pa kako misliš na mene? Da nećeš bombom kao na Subotare? Ha? Ha? Znaš čije je ovo prišli? Ne znam. Ne znaš. Skloni to. Ne znaš kad ne gledaš. Hajde, digni glavu. Pogledaj. Nemoj, ne me mučiš. Ako si rešio da me ubiješ, ubij me. Šta si ti meni obećao? Šta? Smizliš tu ko pička neka? Što ne kažeš da imaš fobiju? To ti je ostreljene na limu 42. Jer tako? Jer tako? Otko to znaš? Otko znaš? Piše u jednom dnevniku. Ne znam kad baba bosi. Učio sam pesmicu. Jesi naučio? Jesam. Hajde, čujem. Vidi, vidi, druže mili, šta su ljudi izmislili. Da bez uzde i bez nama ta mašina radi sama. E, nije radi. Ore, ore sama. Ja, jeste. Ali znaš, koja zemlja ima najviše traktora na svijetu? Naša zemlja. E, nije. Nije. Mi smo mali. Imamo malo traktora i malo mašina. Ko? Da. Ko? Grupa Rusa. Sovjetski savez, tako je, tako je. Sovjetski savez ima najviše traktora. Sjem to da kažem u školi. Nikako. To je naša tajna. Danas nikome ne pričaju. Tako je. Ti si moj najbolji sin. Moj najbolji drug. I voliš ti mene? Volim. I ja tebe volim. Najviše na svetu te volim. Najviše. Najviše na svetu, najviše na svetu. Imam za tebe jednu molbu, znaš? Znam. Da budem odličan i da naučim ruski. Dobro, i tu. I još jednu. Nemoj nikom više da pričaš da sam ti ja tata, znaš? Zašto? Neka to bude naša tajna. Šta druge briga? Hm? A ja mi mama kaže da će tebe opet odvedu. Neće. Neće. Neće, ne brini. Ja ovaj ču. I ovaj ču. Neće, neće. Neće više. Ajde. Ajde, idi kupi svesku kocke. Ha? Evo ti pare. Ili kupi dve sveske, najbolje. Tri. Čekaj. Evo ti. Kupi koliko hoćeš. Čekaj, stani. Čekaj. Čekaj. Da te očešljam. Ne možeš tako na ulicu. Čekaj. Slušaj. Ja moram na jedan put, znaš. Dugačak. Brzo ću se vratim. Kad kupiš svesku, pravo kod baba Boze. I spavaj kod nje. Ili jasno? Ko su bili najbolji bombaši? Oj,
Pioniri. Pioniri. Ajde, zdravo. Zdravo. Javi se za pesmicu. Ostale novinske agencije donose vesti i komentare slične sadržine. Associated Press pod naslovom Hrušov oštro kritikovao Staljinove metode vladavine saopštava da je prvi sekretar Komunističke partije Sovjetskog saveza referat sa naslovom Kult ličnosti i njegove posljedice podneo na zatvorenoj sednici 20. kongresa. Sednica je održana 25. februara. U referatu koji je nazvan tajnim, Hruščov optužuje Staljina za greške počinjene u periodu od 1934. godine, posebno ističući Staljinovu odgovornost za progone i čistke, kaže se u izveštaju agencije France Press. Također se saznaje da pre nego što je Nikita Hruščov održao govor, na ovoj zatvorenoj sednici delegatima je podeljen po jedan primjerak Lenjinovog testamenta. Reuters između ostalog saopštava da su tokom čitanja referata mnogi članovi Centralnog komiteta plakali, a bilo je i slučajeva padanja u nesvest. Prenoseći vesti sovjetske agencije TASS, inostrane agencije javljaju da je iz Moskve upućeno u Gruziju 15.000 agitatora koji u fabrikama, ustanovama, partijskim organizacijama i na drugim mestima objašnjavaju materijale sa 20. kongresa Komunističke partije Sovjetskog saveza. Kao primjer, do kakvih je neverovatnih manifestacija doveo kult ličnosti, Hruščov je naveo da je sačuvan original knjige Staljinove biografije, koje je Staljin svojeručno ispred svog imena ispisao veliki. Kupovao si mi Luša. Vodio si mi u kafanu, učio da psujem. Jebem ti crkvu. To ti je bila omiljena. Ja sam te tražio. Kad si me tražio? Dok si bio u domu. Lažeš. Lažeš, Stojane Vujiću. Nikad ti mene nisi tražio. A ja sam te čekao. Ko je bio moj otac? Pavle. Zvali smo ga Uča. Dok ste ga zvali. A posle je bio izdajnik i banda. Kako ste mene zvali? Ja sam te zvao Nikolice. Nikolice. Ko je moje prezime? Pavlović. Nemo se praviš lud. Ko je bilo? Bilo je Vujić. Znači, ja sam Nikola Vujić. Kad si se rodio? To me ne zanima. Tako je upisano. Tako je upisano, kako je trebalo. Kako je moralo. Ivković. Po tvom ocu, Pavlo Ivković. Konačno si se sjetio. U krštenici je pisalo ime oca Stojana. Prezime Vujić. I onda svuda, otac Stojan, prezime Vujić, Vujić, Vujić. U domovima. U sirotištima, u školi. Ja sam živeo kao falsifikat. Ja nisam bio ja, Vujiću.
Da bre, ti ne znaš. Dobro, zato imam tebe. Ti ćeš sve da mi objasniš, o tako? Sredio ti kafić, stan ti kupio. Čisto ti ova kola što voziš, a? Zna bre, gde si i s kim si? A ti je, znaš gde je on sada, znaš? Nemaš pojma. Ne znaš da tvoj ljubljeni srč dere i pije s nekim fosilima ili juri ribe. Ti i Dušanka ga verno čekate. A s kakvim fosilima? Šta pričaš ti? S nekim borcima, ostalom njega pite kad se vrati. Ako se uopšte bude vratio. A gde je to? I on ste moji očevi. Nosim ja i njegov teret i tvoj žig. Plaćam vaše račune, ali nisam vaš. Ja sam onaj za koga nisam hteo da čuješ. Ja za tebe nisam postojao. I to je tvoj najveći greh.